Dragi kuvari i kuvarice, vreme je za neki slatkiš. Danas pravimo ukusnu čokoladnu tortu, a iznenadit ćete se koliko je jednostavno napraviti. Dobrodošli na kanal Dobri recepti. Nadam se da ćete uživati u pripremanju i konzumiranju ove čokoladne torte, bar onoliko koliko sam ja uživao. Krećemo od pripremanja čokolade. Na ringlu stavite jednu šerpu koju ćete sipati vode. Uključite ringlu da greje vodu do ključanja, a onda stavite praznu šerpu iznad šerpe sa vodom. Sada stavite u gornju šerpu puter i čokoladu. Na ovaj način ćemo otopiti čokoladu i puter bez opasnosti da čokolada i puter zagore na ringli, takozvano topljenje ili kuvanje na pari. Čokoladu izlomite na kockice jer će na taj način brže da se istopi. Ako to još niste uradili, zamolit ću vas da zapratite kanal i da kliknete na zvonce jer ćete na taj način uvek prvi dobiti obaveštenje kada bude objavljen novi video recept. Hvala vam. Sada ćemo razbiti jaja u jednu veću činiju i mikserom ćemo ih lepo izmešati. U toku miksanja jaja postepeno ćemo dodavati šećer i tako ga umutiti u smesu. Kada smo umiksali šećer sa jajima, prosijat ćemo brašno u smesu i dodat ćemo istopljenu čokoladu sa puterom. I lagano sa žicom mešamo smesu dok se sve lepo ne izmiksa u jednu kompaktnu masu. Kada smo sve to izmešali, smesu ćemo sipati u tepsiju u kojoj će se torta peći. Uključite rejnu da se zagreje na 170 stepeni i pecite je nekih 35 do 45 minuta. Torta nije pretjerano slatka, pa je možete posuti sa prah šećerom odozgo. A sada da vidimo šta nam je sve bilo potrebno za ovu brzu čokoladnu tortu. 150 g šećera, 125 g putera, 50 g brašna, 6 jaja, 250 g čokolade za kuvanje i prstohvat soli. Nadam se da će vam se dopasti recept za ovu čokoladnu tortu. Ostavite komentar ispod videa ako ste probali da je pravite i da li je dobro uspelo. Hvala vam na pažnji, pogledajte još neke od recepata koje sam pripremio za vas. Nađe se za svakoga po nešto. Pozdravljam vas do narednog recepta i čuvajte se.